Ljudi, znači, ostavit ću vam link u Google Plus nalog u deskripciji, tako da koju mogućnosti neka kliknu ovdje imat ćete, pisat će vam prati i ono, followujte me na Google Plusu, mnogo bi mi značilo, vama je to samo jedna sekunda, tako da ono, koju mogućnosti nek me followuje i pređimo na klip. I vat posljedno ljudi moji, neki mi sam joj snimam, vi ste, a snima, tiješ u kurac omoga. Da, slušajte ako, znači, vidjeli ste na početku klipa, imat ćete moj link, Google Plus kanala, what fuck, Google Plus stranicu u deskripciji, tako da, ako ste u mogućnosti, to jest ako želite da mi donirate buberu, možete da kliknete na tele, šalim se ne. Znači, igramo Minecraft na serveru po imenu Mnogo Zajban Lav. To jest, šukurac lajem, ne, slušajte sad ovako. Znači, zašto igram na tom serveru? To je zato što je nab i da ću da ga izim, ubijem. Gdje on je čajnik? Ok, neću da ga, evo ga. Slušajte ovako. Znači, zašto sam vas pitao to, ako možete da mi, znači, slušajte. Ima fora za verifikaciju, treba nešto followera i tako neke gluposti, tako da ću to da probam. I ne znam zasigurno da li radi, ali u principu vidjet ću to za verifikaciju, pa nikad se ne znam, možda i dobijem, ali sve o svoje vreme. YouTube mnogo krade preglede, da, znači, pregledi mi otkidaju koliko YouTube krade i stvarno ne znam zašto više to. Jer, ono, znam, ukrao mi je jednom, dva put, tri put, pet puta, ali brate, 100 puta da mi krade onako neke preglede. Refrašiti što više da imam preglede, šta mi se ne. Zašto se baguju više ti pregledi? Ne znam uopšte znači što se to dešava u principu, ali dobro. Još jedna stvar, znači gledam vašu aktivnost i aktivnost je i dobra čak, ali ne znam, ako možemo za ovaj klip 200 lajkova da probamo i bilo bi najsne. Okej, on će probat izađe, ali ja naravno neću to da mu dozvolim. Zašto ću samo da ga hitam i ubit ću ga na kraju, da. Ok, znači on je mrtav sad, lik skroz na skroz i ovo ga snim tu, ok. Nice, ok. Znači, pitate se zašto dosta igram Badland, a zašto ne igram MCSG. Znači, ja imam prost razlog zašto. Zato što MCSG laga. Znači, MCSG ima tolike lagove da bukvalno lik me ghost kill je svaki put i to mi je stvarno malo glupo i stvarno, ne znam, baš ghost killovi se često dešavaju, što je meni baš glupo, ali jebega šta se radi. Znači, igrao sam malo 1.9 verziju Arena PvP na ovom serveru, tj. Na Badlandu i iskreno da vam kažem, 1.9 verzija PvP-a mi se i sviđa. E sad, znači, znam da je dosta youtubera snimalo i klipove kako je 1.9 verzija, kako će da bude shit za PvP i sve te stvari, ali iskreno, znači, ljudi, meni nije shit uopšte. Ok, dva hita. Ok, leka bi me boostao sad. Run in my heart. Ne znam što im pišu. Ok, nebitno. Ovo ne znam, on mi daje kritove rukom. Ne daje kritove rukom. Ok, nice, ovo je. Da, dosta vas me pitalo što imamo od ovih specifikacija, kao, to jest komandi, to jest permissiona, kao youtuber, to jest kao youtube rank što imam. Znači, mogu da uđem na full lobby na serveru, znači ako neki lobby pun mogu da uđem u bilo kom gejmu, mogu da igram, ovaj, kako se zove, imam unlimited, to je beskonačno ranked mečeva i mogu da menjam nick, mogu da spectatem UHC, da mogu spectatem UHC, to sam zaboravio da kažem. I ovaj lik, ovdje ne hvala da ide, jednostavno on je ovdje zarobljen, prepušten je sam sebi, jebi ga. Okej, još par hite do ova, nice, ovaj Didi mu je došao iz zasede i ubili smo ga, GG. U principu hoću, okej, sad ću da ih jurim tamo, mislim, da ubijem ove druge liko. I, znači, pišite što želite još na kanalu, osim Minecrafta, mislim, ako želite neki game od mene da vidite na kanalu, bilo bi ekstra. Just silly, ti si umro. To je to, ajde. Pre, go. Hello from the other side. Ok, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Go, kaže.
Kaže, on meni kaže go, ja njemu kažem go, ja njega vidim, on mene ne vidi, jebi ga, šta se radi. Takve su ove stvari, današnja deca tako uče jezike, jezičku kulturu, jezike, da, to je to. Ništa ne bi to bilo došli će epizodan, ste se uživali, ako jeste, bacite like, share, sub i pozdrav.